Poštovani gledaoci, vreme je za najnovije izdanje, najšokantnije emisije. Bliznakinje Miljana i Nevena Arsić upravo zauzimaju svoje pozicije, a vi se udobno smestite. Došao je trenutak da počne novi show Bliz. Dobrodošli, poštovani gledaoci. Petak, vaša omiljena doza skandala. Naša večerašnja gošća. Neko je koji je preživeo stravičnu tragediju sa samo 10 godina. Ovo dete razvedenih roditelja svedočilo je monstruoznom zločinu. Otac nasilnik izmanipulisao ju je da otkrije gde stanuje njena majka, uz reči da će joj doneti igračke. Ja sam tada imala 10 godina i rekao ide tata po igračke. Tada je još devojčica. Ona je otkrila adresu svoje majke, a onda je usledila tragedija koja će je pratiti ceo život. Igračke nije dobila, ali jeste traumu nakon što je otac u jezivom zločinu te noći ubio njenu baku, a u majku pucao 3 puta, a onda presudio sebi hicem u glavu. On je uzeo drugu devojku, taj piš. Ona je direktno dobila metak u glavu. Moja majka je videla kad je moj otac stavio pištolj u usta i pucao sebi u glavu, ono, mozak mu se ono bukvalno na plafonu. Tokom života nosi teret koji je progoni i dan danas, a nekada je bez kanalisala histeriju. Šta te navelo da sebe isečeš? Možda on kad je to uradio, možda rekao, znaš, deci, želim sve dobro. Uzela sam, ogledala. Večeras je po prvi put, nakon medijske ilegale, sa nama u studiju Hype televizije. Vi gledate Show Bliz sa Goranom Mančić. Ostanite uz nas. Dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u najnovije izdanje vaše omiljene emisije Show Bliz. Kao što smo i najavile, u najavi ste u osnovu čuli o kome se radi. Večeras specijalni gost, prvi put nakon medijske ilegale, Gorana Mančić. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Dobro nam došla, izgledaš fantastično. Ono što je interesantno je da ljudi sad će kažu, jao, to je ona što je bila u realitiju. Ti više nemaš nikakve sa realitijem, je li tako? Pa iskreno ne. Čak što više i ne bih voljela da me povezuju sa tim. Zato što i tad kad sam bila pozvana, totalno se nekako drugačije to prikazalo. Rekli su mi da je to zabavno humorističan program. Ja sam eto mislila imam prilike da zaradim i eto da se pokažem, da jednostavno pokažem prave vrednosti i jednostavno da iskažem sebe u pravom smislu, ali međutim to je otišlo u nekom drugom pravcu. Nije bilo ni zabavno ni humoristično? Ni malo, ni malo. Da li je postalo nešto što ti je bilo zabavno tokom učešća? Pa bilo mi je zabavno tako što sam, bilo je da se igramo sa učesnicima, znači psihologija, mislim ono kao da se obaziremo na učesnike, ja sam ono više dala značaj produkciji. Znači ja sam ono provocirala produkciju u smislu, došla sam u vilu, ono kao kvaka, znači ono bukvalno kvaka, ne valja kvaka, jer kude ste ovo mene doveli? I onda sam ja tražila ekser da zakucam da im popravim kvaku. Da, ti si i poznata po tome da si ti zapravo provocirala produkciju. Da, da. I zato što, kako se zove, rekli su mi, voditeljka je rekla kako sam ja živjela u šupi, kako nije moguće da sam ja koja... Voditeljka je to rekla. Da, voditeljka. Nisu mogli da veruju da sam ja preživljavala na takav način. Znači, njima je to bilo neverovatno. Kako jedna mlada devojka može da sebi plati stan, da preživi, da uradi nokte od, ajde kažemo, poštenog posla. I šupe. Pa da, tako su rekli, znaš, ono, došla u vilu, a živjela u šupi. Tako da, ne znam kad sam ja to živjela u šupi. Kako je to rekao? Pa sad, Anđela Lakićević. Lakićević, ja mislim da se tako prezio, ako sam je upamtila. Ona je tada bila voditeljka parov. Da. Dobro. Šta se dešava, vratit ćemo se na to, ali šta se dešava sa tobom nakon izbacivanja? Čime se sad ti baviš? Pa, kao, ja sam ovdje došla i u emisiji čisto ono da razjasnim neke stvari, pošto sam prethodno pre ove emisije snimala i navela da ja imam ono
Nije da nisam razmišljala o tome, ali ja sam mislila da to ide u nekom blažem smeru, znači da ono pokažem svoje telo, ali onako na neki moderniji način, na neki finiji način, da jednostavno krenem u teretanu, naravno, i da jednostavno imam 28 godina, nije sramota pokazati svoje telo ako znaš na koji način i da ga pokažeš. Znači ja sam to htjela da to bude više onako seksipilnije, kao Marilyn Monroe, jel tako? Kao što je u to vreme ono bila seksi ikona, ali kad sam čula ove, kako se zove, da tu malo mora i degutantno neke stvari, ja sam odustala od toga. A što mora? Pa mora, mislim, ne mora, ali mislim, znaš, ono, imaju devojke koje rade silikone, koje su napucane, koje izgledaju vrh avioni, kako se zove, deću ja koja radim u kuhinji, pošto ste me pitali šta radim, ja sam inače pomoćni radnik u kuhinji, i radim u kuhinji. Pa ja iskreno mislim da si ti mnogo lepša i mnogo privlačnija od mnogih tih sa silikonima, iskreno, evo, ja mislim da će i gledalci da se slože, pa će biti vjerojatno i komentari i od vas, voditeljki koje ste napucane sa silikonima i usnama, evo šta je priroda. Ja nemam silikon nijedan. Pa ne, mislim na usne. Pa ni to nije silikon. Pa dobro, ali kažem ti da će biti komentari da svakako... Ali dobro, mislim, ne znam, ja sam to tako razmišljala, vidjela sam da se tu ono dosta... Izvini, molim te, ali ja znam dosta ljudi koji mnogo više cijene prirodno telo, prirodno lice, ti imaš prelepe plave oči. Ne znam, samo kažem, danas je svaka druga silikonjara. Pa da, ali ne znam, ja smatram da i u prvom planu telo, znači kako se zove, telo kao telo, ne znam kako da vam objasnim, tverkovanje, to nije moj fazon da ja sad uzmem i da mlatim guzicom, ok, onako da prošetam, da ne znam kako da, šta sam ja u tom momentu mislila. Htjela sam da zaradiš zapravo dodatan novac na taj način, a imaš lepo telo, a lepo si, pa zašto ne bi to unovčila na neki način na koji nije prostitucija? Da, naravno. Ali ove kako se zove, sve nekako gledam u životu, ima neka iskušenja. Dođe ti tako, mislim, ne mogu da kažem sad da sam ja jedina. Dosta devojaka je sigurno razmišljala o tome da krene tim putem, zato što se, eto, nažalost u takvom vremenu to i emituje. Da se uglavnom takve devojke ističu koje na takav način zarađuje novac. I naravno da neko ko, na primjer, nema i naravno da je nekad i željan da ima skup parfum, skupu garderobu i onda te to nekad malo povuče i odvedete na neku drugu stranu i onda, znaš, ono, trebaš nekad da uvidiš i neke loše stvari, kako se zove, da bih znao kuda trebaš da ideš. Tako da se ja vodim time, mene nije sramota, ja sam se nalazila u nekim jako lošim situacijama, naprimjer, eto, sam taj reality, ali opet ja kažem koliko god je to loše, koliko god da sam možda, eto, napravila lošu sliku o sebi, a nisam, možda za nekog jesam, ali opet ja kažem, to mi je možda nešto donalo dobro. Jer svaka greška donosi nešto dobro. Pa da, ali složit ćeš se da definitivno ti si osoba koja nije ispredala svoj obraz koliko današnji reality učesnici, na što su sve spremni da bi došli do honorara i ostali u realityu. Pa vidi ovako, znači ja imam i ponude da uđem u reality i sve i posle toga sam imala ponudu, ja sam to odbijala. Znači imala sam ponudu da uđem i sad neću da imenujem koje je reality i mogu, znači zaista. Posle toga sam i snimala TikTok, imala sam milion pregleda na TikToku. Samo što ja gledam te influencere i sve te koji snimaju TikTok, jednostavno to mi je, svako sad može da bude influencer, znači svako jedno drugo kopiraju i to mi je već ono malo bez veze da se ja nalazim među njima i da budem deo njih. Jednostavno ja sam ja i ja kažem ako, evo sad sam ovdje, ako mi je suđeno da budem popularna i da me ljudi cene, to će doći sve od sebe. Znači, ne znam kako sad, šta sam htjela da kažem, ali to je to. Razumela sam. Ako je suđeno, suđeno je. Ako je suđeno, suđeno je, da. Jednostavno, evo Eminem, ja obožavam Eminem, on ima taj neki X faktor, što ja kažem, ima svoju neku priču i takav jednostavno čovjek treba da uspe. Sad, posle realitija, radiš gde i šta radiš? Radim u kuhinji kao pomoćni radnik. Znači ja, kao što sam ti rekla van emisije, znači ja to sve držim u malom prstu. Mene nije sramota, ja kažem, ja sam morala da radim od moje 17. godine. Ja sam napustila školovanje, išla sam fitofarmaciju. Nažalost, eto, zbog te moje situacije šta mi se desilo, ja sam morala da napustim školovanje i morala sam da krenem da radim. Znači sa 17 godina prvi posao mi je bio u mesarstvu.
pecari. Tu sam pakovala špric, rebra, kosi, 30%. Znači, eto, koji me znaju, a setiće se, pozdrav za njih. Znači, ja sam se takmičila sa mašinom, ko će pre da ušnjira, mašina ili ja, koliko sam ono brza i ono, stvarno ono radim. I tu sam radila i u mesari, privatna mesara, radila sam, čistila sam ribe, radila sam kao giros majstor. I kako ti u realiciju? I u realitiju, ne znam ni ja, nisam se prijavila što najgore za realiti. Bila sam u onom emisiji, to me je kolega, bilo nam je dostavno na poslu i kao ajde te prijavim, ovo ono, ja sam mislila niko mene tu neće pozvati na tu emisiju. I onda su verovatno vidjeli tu emisiju pa su me tako povezali sa realitijem. I onda su, kako se zove, sad ne mogu da se setim, to je neka pre, neka pevačica u vreme Jugoslavije, sad sam joj zaboravila čak ime. Ona me je našla kao ajde da dođeš, tu je gastos, postaćeš popularna, zaradit ćeš neki dinar. Ja sam ono rekla idem, nemam školu, ne mogu ono čitav život da radim kao giros majstor. I to je stresan posao i nije nimalo lak. Naravno. Naravno da si željan svega kada vidiš preko interneta. Pogotovo kad dobiješ šansu. Da, ja sam to mislila, vau, ja sam sad ono kao dobila na lotu. Međutim, to nije bilo kako sam ja to tako zamišljala. Ali eto, šta. Mi smo čuli dosta, pogotovo kod nas nema cenzure. I mnogi dolaze kod nas, pričaju stvarno strašne neke priče. Koliko su istinite te priče vezano za taj reality, generalno za reality program, šta se zapravo dešava iza kamere? E ovako, što se tiče realitija, ja mogu da kažem da sam ja u to vreme bila jako neozbiljna, neiskvarena, mislim i sad sam neiskvarena, ali opet znam da obrusim, znam da budem đubre kad je neko đubre prema meni i naravno da znam sad da se odbranim. U tom momentu ja nisam znala ni da se odbranim, istarivala sam pravdu i bavila sam se iskrenošću i to jednostavno su oni uvidjeli i naravno ima ona, ne znam da ste čitali, ono kad skoče laž i istina u bunar i onda laž ukrade odeću od istine, pa istina iskoče, pa je svi ono krenu na istinu. Ima nešto sad. I tako da su oni mene, vidjeli su da se ja precam, ložim na neke stvari i oni su vidjeli, aha. Tebe boli nepravda. Nepravda, da. I oni su vidjeli da ja reagujem na nepravdu i onda su oni tako i pričali i ono što nije. Ja sam tamo poludala, ja sam tamo izludala. Znači, ja sam molila, pustite me, znači, to nije to što sam ja mislila. Da će to tako ići tim tokom. Kažem, mi smo tamo prali veš na ruke, to je bilo sve tako prljavo, nisi mogao ni da spavaš. Znači, to su bile ono i tuče i bila jedna devojka koja je imala epilepsiju, čini mi se, pa je pala. Znači, ja sam tamo stresa i neke stvari sam vidjela što u životu nisam vidjela. Vraćate me u giros, bukvalno. Znači, bukvalno. Bukvalno, znači, to je ono, meni taj reality, ja kažem, čak me nisu ni isplatili, što je najgore. Da, to ćemo imati posle da taman da pričamo na tu temu. Mnogi su iz tog očaja da izađu iz realitija pribegavali nekim malo drastičnijim potezima, poput samopovređivanja. Da li si se ti samopovređivala u realitiju? Oni su mene stalno stavljali u izolaciju. Znači, ja sam bila jedna od retkih, čini mi se, koja je bila najduže u izolaciji. To je ta čuvana izolacija. To je ta čuvana izolacija, 2 sa 2. Znači, bukvalno ono, spavaš na hladnom betonu. Znači, ono, moliš da te puste u WC da piškiš. Znači, ono, bukvalno šta sam ja tamo doživljavala. Ja, kao borac, jednostavno ne dozvoljavam da se tako neko ophodi prema meni. I naravno, ja sam lupala ramenom ta gvozdena vrata, udarala da me puste. Znači, ja sam ono njima dokazivala da oni ne mogu mene da sputavaju i da ne mogu da, ne znam, da me unište, tako sam ja mislila. Ne mogu da te slome. A to, da li sam se ja povređivala, nisam se ja povređivala do te mere da bih ja zaista povredila sebe. Ja sam mislila, igrala sam na tu loptu, ako ja njima dam do znanja da ja želim da se povredim, možda će oni mene da izbace. Možda ni to nije ona, kako se zove, pomoglo. Šta si konkretno radila? Pa, htjela sam da progutam baterije. Sad bi ja ispala kao Miljana Kulić, ali ja sam to, progutat ću baterije ako mene izbacite. Ono kao progutaj, nije problem, razumeš. Tako da, ne, to je strašno, strašno što se tiče parova, to je stvarno ono, kad su me izbacili su me u 3 sata uveče, znači, kao navodno obezbeđen... 3 sata ujutru?
Da, da, da. Obezbeđen kao smeštaj, prevoz, ništa oni meni tu nisu obezbedili. Ja sam inače živjela u Novom Sadu, u Beogradu, tako sam i ostala u Beogradu. Znači, bukvalno s jednim koferom, sa tim stvarima, ajde da kažemo ofucanim stvarima, pošto smo mi eto, morali da peremo taj veš na ruke. Znači, te stvari koje sam ja iznala, to sam mogla komotno da stavim u kontejner. Mislim, ja sam eto bila u kontejneru. Moj život je ono, tek tad kreće meni reality, posle reality, ono da kažemo. Zapravo je ceo tvoj život reality kada pogledamo i prošlost, sve to. Samim tim ja bih prešla na našu prvu rubriku za večeras, a to je Udar sedme sile. Evo, u ovoj rubrici ćemo komentarisati generalno naslove koje su pratili tvoje medijsko eksponiranje. Pa eto, prvi naslov i da pređem na tu glavnu temu za koju smatram da definitivno nije obrađena kako treba s obzirom da si ispričala u realitiju i mnogi ne znaju za tvoju tešku priču, pa eto, s obzirom da imamo veliku, dosta podrške na Hype televiziji, eto i da čuju za to. Kaže prvi naslov. Jeziva prošlost učesnice realitija, otac je putao majku, ubio baku, a potom presudio sebi. Da. Jel možeš sad... kao neki film? Da. Kao moguće da je to deo tvojeg života? Pa eto, da, jeste. To mi se desilo, mislim, ovo, i to mi se i dalje kao dešava. Ono, mislim, jednostavno, prosto moraš da naučiš da živiš sa tim. I to je to. Eto, kad sam bila u reality, oni su isto naveli da pričam tu temu, ali to su oni iskoristili, taj moj život, da bi se, eto, gledaoci sažalili, da bi skupili glasove na osnovu toga. A da kažem da oni takve ljude gledaju i da zaista, eto, kažem, nisam isplaćena, da su oni zaista imali srca i duše, oni bi meni baš ono isplatili. Bez obzira da li sam pravila neke kazne ili ne, bez obzira na tu moju traumu, to je ipak neka trauma što ti se nešto desi. Ali s obzirom, eto, bio je Ivan Marinković, ovaj Jelena. Oni su uopšti haos pravili i više su kazni pa su opet isplaćeni. Da, da. Ali eto, da, sa 10 godina, ja sam tada imala 10 godina, ja sam tati pravila nacrt, tata je rekao ide tata po igračke. I ja sam njemu objašnjavala gdje se moja majka preudala. Čak sam tad kao mala volala pištolje, ja sam bila muško, ono, tatin harem baš, tata me zvao Makarena, ja sam ono, tatin sin bila. I ja sam se sa tim pištoljem i igrala. Misleći da je igračka. Da, a tvoje su se razveli, je li tako? Da, pa mislim, moja majka se nije udala na papiru, ali ona otišla je od njega. A zašto? Pa on je bio kockar. On je voleo da se kocka, tako smo izgubili stan, izgubili smo sve. Znači, ono, bukvalno sve što smo imali, ostali smo, bukvalno nas je ostavio bez ičega. On je navodno rekao, majci, ja sam decu obezbedio, e sad kako nas je obezbedio? Ni dan danas ne znaš. To ne znamo. Ja sam pre par godina našla neki papir da ima kao naznaka da je neki novac, ali ništa od toga. Trebali smo da budemo u domu, zato što moja majka je tri metka. Opet se vraćam na tu temu zašto sam ja razmišljala da otvorim OnlyFans. Zato što gledam da svaka, da se zarađuje masovno para na tome. Moja majka ima tri metka. Znači, jedan je kroz rame, jedan kroz jetru, jedan kroz lakat. Ona je faktički invalid u desnoj ruci. Ona radi u čizmari. To je zato što kažu svaka šuša danas može da zaradi novac i ostalo, a neki pošteni ljudi, neki koji su napaćeni, njima se ne daje prilika, nego eto, radi pošten posao, ali nedovoljno koliko zaslužuje. Ti si napravila ocu nacrt gdje se nalazi tvoja majka jer je trebalo da ode po igračke tvoje. Ti naravno nisi imala sa 10 godina uopšte ideju da bi moglo da se desi takva tragedija. Da. I on je otišao, šta se dogodilo tamo, ono što ti znaš, jer sa 10 godina vjerojatno samo ono što si čula? Pa on je uzeo dugu devojku, taj pištolj, kako se zove, prešao granicu, ne znam ni ja kako je prešao granicu sa tim pištoljem. Mislim, ono, babu, moju maminu majku, moja majka je to sve gledala. Znači, moja majka i dan dana živi sa tim, sa tom traumom. Znači, ona je direktno dobila metak u glavu, moja baba. Sa vrata, jeli? Da. Sad ne znam kako je to sve, to moja majka tačno zna. Moju majku je ranio i na kraju moja majka je vidjela kad je moj otac stavio pištolj u usta i pucao sebi u glavu, mozak mu se bukvalno na plafonu razneo. I moja majka, mislim, a pre toga da, on je prišao mojoj majci i ovako šutirao je čisto da vidi da li je ona mrtva. Moja majka se pravila da je mrtva i onda se desilo to, na kraju je sebe ubio i eto, mi smo trebali da budemo u domu. Nismo otišli u dom jer je moja majka, eto, svom srećom preživjela. Da, da. A da li se zna razlog zašto je to uradio?
Pa razlog, ne znam, neki kažu da su ga provocirali tad u kafani, prijatelji. Eto, to je bil Mladenovci, mislim da se zove taj ovaj svetac, ne znam kad se to vajda, ne znam kako to ide. Uglavnom, Mladenci? Mladenci, da, da. I onda su ga na dan Mladenca prijatelji provocirali, gdje ti je Milkica, gdje ti je žena i tad je možda moj otac ono, ne znam, neko priča to, neko priča da je on prokockao novac pa je uradio zbog toga, neko kaže da je moj majko puno voleo. To sad ne znam, ne znam razlog zašto je. Mislim, ono, opet razmišljam, ko zna šta je moj otac nosio u sebi. Mislim, sa čime je živeo. Da li je zapravo pravi razlog toga što si ti ušla u reality? To te povelo možda, bit će više novca, bit će bolji prilika za neki posao, da tvoja mama ne bi morala da radi. Da, jeste, naravno da jeste. Ja sam čak i govorila kad sam radila tamo u Girosu, neću sada imenujem koji je Giros, jer ja sam začinjavala tamo meso i nabadala na štap. Ja sam govorila, ljubit ćete vi ove pločice gdje sam još šetala. Ja sam to mislila, idem ja, znači ono, otvaraju mi se nova vrata, ja ću da pomognem mojoj majici. Ali ja uvijek govorim mojoj majici, ne brini se ti, vidjet ćeš ti jednog dana, ja ću ovaj da uspem. Znači, kao šta je to sad uspeh, ali opet ja smatram uspeh. Evo sad već kao generalno shvatam šta je u suštini uspeh ovo ovdje. I jednostavno sve dolazi u pravo vreme. I nekako tek sad sam ono spremna da uradim nešto. Malopre si pomenula da mama ima traume. Kakve su to traume i da li si ti prisustvovala možda nekim momentima kada se te traume vrate? Jel ti ona ispričala neke detalje? Pa ja baš sa mojom majkom nemam neku komunikaciju. Nas je to sve onako na neki način, nažalost, udaljilo. Da, jer ono, opet, ja volim svog oca, mislim, opet volim svog oca, nekako sam vezana za oca i nekako ne mogu ja da kažem mojoj majci, je, volim ja oca i opet, kako ja sad to dobijem? Da, tako strašno stvari uradio njenoj majci i tvojoj mami i onda naravno da ona to ne može da pojme, ali s druge strane, logično da voliš oca s obzirom da ti je roditelj. Da, i onda zbog toga jednostavno sa mojom majkom baš o tome nisam pričala, ali verovatno je ostala trauma. Verovatno, kako se zove, je to uništilo život. Mislim, generalno moja majka kao moja majka ima nesrećan život. Na što misliš? Pa od samog rođenja. Od samog rođenja isto je kao mlada izgubila oca. To joj se desilo. Ni sad joj nije baš nešto skladan brak u kojem je sad. Ima jasmu, operisala je dojku. Svašta je tako onako, zdravstveno je snašla. Da. A kako ti znaš za te detalje šta se tačno dogodilo? Ti si baš onako detaljno ispričala šta se dogodilo. Kako znaš za to? Pa dobro, moja majka je to pričala prijateljima. Ne možeš da ne čuješ neke stvari. I onda ovaj kako se zove, znam ono. E sad, neko sad tvrdi da se moj otac nije ubio, da ga neko ubio. Svašta se tu polemiše, svašta se... Jer, na primjer, eto, nekima je, na primjer, to je skoro neko primetio kad sam ja, pošto imam staru kuću jednu, eto, pošto to od oca ništa nam nije ostalo, ali kad je baba i deda kad su umrli, ima ta jedna stara kuća i onda sam ja tu kuću uzela pod svojim imenom kao uspomenu na svog oca. Mislim, sad ta kuća nema krov. Mislim, to je trošna kuća i onda kad sam trebala da idem takve neke slike, tatine, važne dokumente, tad sam i ono napomenula da sam našla da je možda ostavio neki novac, pošto je rekao da je decu obezbedio. Tako sam isto, što sam sad htjela da kažem, eto vidiš, oca što mi nisam. Da, pokupila te slike. Da ide priča da je neko njega ubio. Da, i pasoš. I onda sam našla pasoš gdje se ne uklapa smrtovnica i pečat na pasošu. Znači, neke stvari se tu nešto ne poklapaju. Da je on ušao u Hrvatskoj kad je umrao. Tako nešto. Nisam upamtila, ali se uglavnom ne uklapa taj pečat na pasošu pre ulazak. A da li si ikada kopala više o tome? Pa, htjela sam, eto, baš kad sam, kažem vam, kad je to, uvijek mi to nekako ostane, mislim, novac kao novac. Novac je, nažalost, prioritet života i treba ti za zdravlje i za sve, ili ja, kako se zove. Opet kad sam izgubila oca, opet ne možeš da izgubiš i stan i da ti opet otac nije ostavio ništa. On je rekao, ja sam decu obezbedio.
Znači, opet kad je moj otac to rekao, verovatno je nešto ostavio. Ne može tako da uradi to, a da opet decu ne obezbedi. I to je ovaj stric isto rekao da je to malo sumljivo da nas je otac tek tako napustio. Uradio to i pritom nas ostavio gole i bose na ulici. A na koga sumnjaš? Pa neko kaže da je to baba, znaš, ono njegova majka, da je ona sakrila možda novac, pokupala, zakopala s njim, ne znam. Da, da. Ne znam, to je ono, čak su i eto, kažem, imam tu neku trošnu kuću, ne znam šta da radim, tako da to sam htjela, ako nekom treba, ja ću da dam tu kuću, samo čisto eto da se održava ta kuća. Mislim, nije kuća, to treba stvarno da nema krov. Dobro, ko hoće da uloži. Da, mislim, znaš, ono, mogu da se odreknem, eto, da dam kuću, ja sam to htjela sa državom da vidim, čisto ono da ne bi propala još više, mislim, propala je svakako, ali da ne bi nekom pala na glavu, što bi se reklo. Da. Da li si ostala u kontaktu sa babom i dedom? Preminuli su. Znači, bukvalno nemam nikoga. Imam strica, ali, eto, kažem, sve posle toga, sve to, porodica, bukvalno raspalo se sve. Ali nakon te tragedije, da li si ostala u kontaktu? Pa bili smo kod njega, mislim, kod strica, ona se je čuvao i sve to. I onda kad smo se preselili, kad smo postale samostalne, svako ima svoj život. I on ima decu i unuče i svako gleda sebe. I to je to. A ti si prepuštena samo sebi? Pa ja sam prepuštena samo sebi. Mene kad pitaju kao šta ti znači ovo tetovaža, je li ti to, jesi lav u horoskopu? Ja sam inače dupli rak, uopšte nema veze, ali ovo mi je nekako borba, borac. Ovo je, vidite, imam i tu ožiljak, to sam baš uradila zbog oca, baš zbog te tragedije. Kad ste me pitali jesam se nekad povređivala, jesam. To sam uradila baš kod babe u toj staroj kući, uzela sam, ogledala moje prvo pijanstvo, videla sam oca. Znači, setila sam se i tu sam stavila lava i rekla sam ovo je ranjeni lav i to me podsjeća da uvek budem jaka. Da, ja sam primijetila, sad nisam htjela da te pitam, ali ja to sama si pomenula, da ta tetovaža u stvari tebi prekriva, to su baš duboki ožiljci. Ti si to sama sebi uradila, ali tako? Da, da ima ožiljak ovdje. I nekako, kad sam radila ovu tetovažu, imala sam baš veliku misao, uspeh. Dok me tetovirao, ja sam ono manifestovala kroz tu tetovažu, uspeh, karijeru, jačinu, sve nešto dobro sam stavila u tu. I dosta prolaznika me pita zapazi tu tetovažu, što mi je prosto i drago. Sad ne mogu da ne ponovim ono što si rekla, ti si rekla da si vidjela oca. Da, pa dešavalo mi se posle toga, pošto sam ja sam mnogo vezana, ne znam zašto sam ja mnogo vezana, evo baba Ruška, baš sam htjela, pitala sam te da li bi mogla da pozovem baba Rušku, da ti ona čisto, Ne mora sad kad bude bio izazov, onda ćemo da. Ona da priča, jer koliko sam ja bila vezana za oca, znači, mene otac čuvao, kažem, mi smo imali tu zgradu, evo kad odete ispred zgrade, na spratu ima rešetke, pošto sam ja bila nevaljala, znači ono nestašno dete, tata je morao na balkonu da stavi rešetke da ja ne bi pala sa terase. I onda sam naravno kroz te rešetke stavila glavu pa sam svašta nešto. Da, baš harambaša što kaže ona. Šta te navelo da sebe isečeš? Pa kažem, to moje prvo pijanstvo. Kad sam 16-17 godina, koliko sam imala, ne sećam se, ja imam te crne neke rupe. To mi jednostavno smeta, što, na primjer, zaboravna sam. I sad, na primjer, da me pitaš koje godine je nešto bilo, ja totalno, kao da započinjem novi život. Ja sad to ne mogu ljudima da objasnim. Ne sećam se starog života, sećam se, ali ne sećam se ono baš vremenski, kad se tačno... Kao da imam neke crne rupe, znaš, kao da mi se u glavi neke crne rupe pojavljuju, ne znam. I onda sam tad, kad sam prvi put se napila, videla sam oca. On je uvek nosio čačkalicu. Ja sam babi rekla, imao je čačkalicu, da, uvek je tata sa sobom čačkalicu, kožna jaka. I tako sam ja tad videla. Da li sam ja to možda bila previše pijana? Mislim, ne znam. Ali sam ja njega videla. I onda sam bila je ona, zaspala sam i bila je kutija cigara i to je bilo tako kao krst cigara. Tražio mi je u snu da mu zapalim cigaru. I kad sam ustala, videla sam ono da je neko izvadio kako sam ja bacila na pod cigare, ne znam ja. Videla sam da je neko dirao te cigare. Pitala sam babu, kaže baba nije, kaže ti tati zapali cigaru. I tad sam, da li sam ja to bila pijana, ali eto desilo mi se to. Opet kažem ja, mrtvi pričaju. Ja kažem opet, ja mislim da mene otac gleda s neba
i da jednostavno, eto, što kaže, obezbedio sam ja decu. Ko zna, eto, kad sam ja možda razmišljala o toj tetovaži. Možda on kad je to uradio, možda rekao, znaš, deci, želim sve dobro i desno. Da. Da li si ikada razmišljala o tome šta ga je navelo? Šta se njemu, kroz šta je prolazio? Šta je njemu bilo u glavi u tom trenutku? Pa ne znam, iskreno ne znam. Kocka, društvo. Mislim da je to najviše uticalo društvo. Mislim da je moj otac bio jako dobar čovek. I mislim da je otišao i da su ga iskoristili društvo, kocka. Eto, okolina. Ali prosto mi je nepojmljivo da prosto imaš dete koje si ostavio u kući, treba dete koje te čeka da doneseš igračke. Ne znam. Ne znam šta bih ti rekla. Ne znam, ja se tu kad se setim, eto, sećam se. To nas, baba nam je rekla kao, znaš, da se to sve desilo. Mi smo se igrali loptom. I tad je bilo istovremeno i sahrana. Ja sam tati brala ljubičice. Sećam se, nosila sam tati na grob ljubičice. Kako je to sve tako prošlo? Prošlo je dosta godina od toga. Sad ovaj, jednostavno, dosta tu ima i pitanja kako, zbog čega, zašto. To je sve život. I jednostavno, nažalost, i takve neke loše stvari se dešavaju i naravno i moraš da se boriš, da nastaviš dalje i da živiš s tim. To te ojača i to je to prosto. Ne sažaljavam sebe, kako se zove. Samo te boli i dalje to? Pa naravno da me boli, kad jednostavno znaš da je neko ispod zemlje, neko drag tebi, a da jednostavno prosto ne znaš zbog čega je tamo. Da li znaš možda, da li ti je majka rekla kako je se obratio u tim trenucima? Da li je upamtila nešto što je rekao? Pa samo to, znaš, da je on decu obezbedio, da jednostavno ako, da neće da živi, ni on, ni ona, ne znam, prosto to moja majka najbolje zna. Samo eto znam da je on krenuo, da je šutirao je da provere da li je me, znači on je htio s namerom da je ubije. On imao tu nameru, sad zbog čega, ne znam. Da, a babu što je ubio? Da, babu je ubio zato što je on, navodno kažu, zato što je ona primila nju nazad. Znaš, da je nije otvorila vrata, ona ne bi imala gde da se vrati, nego bi opstala s njim. I kao to je bio razlog. Teško. Ali znaš kako, sad mi dolazimo u jednu situaciju koja je jako čudna. Baš, nažalost, relativno skoro se dogodilo, ako se ispratilo u Bosni, ono strašno kada je čovjek snimao kako je ubio ženu. I ta žena je imala problem, isto se vratila kod svojih, on je došao za njom pa je tražio. Jako je sad čudna situacija, mislim, to jeste tvoj otac, ali to je apsolutno slična situacija koja se dogodila i tamo, gde je ona bežala, gde institucije nisu uradile svoju, nisu je zaštitile u tom smislu. Da li je bilo nasilja pre toga? Pa bilo je nasilja. Eto, babaruška je ta, mislim, babaruška je, opet, to je baba komšinica koja je nas čuvala. I baš ono, mi smo tako, to je, ja sam bežala kod nje, baš kad su se tate, mama, on je znao da krije noževe ispod jastuka. Otac? Da. Tako mama navodno tvrdi da je ona otišla od njega zato što je on bio nasilan. Mislim, ne znam. A da li si ti videla nekada da je otac udario majku? Pa ja se ne sećam, ali mislim da jesam, ali baš taj period, ne znam, sećam se da je... Bila si mala, da. Da, ali znao je i nas da udari. Sećam se jedna situacija kad je sestru tuko, mislim ono tuko, bio je on fin i dobar, stvarno je bio zaista divan ovaj otac, ali umeo tako ono da nas udari. Sestra ono, znaš ono kad zaplačeš pa... Da, i mi smo tako ležali i tata, prestani, prestani. Sestra, meni to sa smešno. Sestra kaže, pa ne mogu. I on razša Marčinu, kaže, moraš da prestaneš. I onda moraš da prestaneš. Moraš. A rekao si da je bio fin i dobar. U čemu? Pa evo, na primjer, što ja pamtim, ja inače se plašim da vadim krv. To mi je jedan od strahova.
I kad smo išli, tata kad me je vodio da vadim krv, eto, mene su morale 3-4 medicinske sestre da drže. I ona je vada meni udarila šamar te jedna medicinska, smiri se! I tata, one sve pruvete, nemoš ti moju čerku. Mislim, to je sad kao po meni dobro. Nije dobro, ali opet zaštitnički se poneo. Ti imaš tu sliku da te tata štitio. Da, u tom to mi je ostalo i... Znaš, ono, ili baba Ruška kaže, znaš koga više voli, ona, kao, znaš koga više volite, tatu ili mamu, ona se kupovao parama. Dakle, mislim, kupovao parama, nisu to sad neke velike pare, ali sedimo u kafiću, ja se uflekam, tata meni kaže, idi tamo trči, znaš, kod Duleta, butik, kaže, kupi nove jakne. Kad je bilo, imamo slike, kad je bilo nešto, ovaj, ne znam, neki praznik, nešto u školi, ona mi je kupio karamfil, znaš, ceće. Onako, znaš, ono, opet, vaspitao nas, ali opet nas, kao da smo bile princeze, znaš, i tako zbog oca. Ja što ja kažem, možda nisam princeza, možda radim u kuhinji, ali tata me učio i tatina sam princeza i ovaj... Da, pa jeste princeza. Drugi naslov. Nema dalje od ovoga. Učesnica realitija uživo u programu udarila voditelj. Pa udarila. To su samo tako maskirali, napisali su udarila. Nisam ja udarila, nego sam ja prišla, ona je imala neke papire, ja sam samo prišla, uzela te papire nju iz ruku. Nisam ja nju udarila. Što sam ja rekla, našalila sam se, verovatno nije neko udario kako treba, pa ne znam šta je udarac. Tako da udarila, to nije tako. Znači nisi je dotakla da je udariš? Nisam. Oni su više mene udarali tamo. Ja čak imam i snimak gde su me čupali za kosu. A ko? Pa sad i učesnici i svašta nešto. Bila sam na bazenu, neko je neko istreso pastu za zube Ivanu Marinkoviću, pa je ovaj reko dobio zadatak, reci da je Gorana, ja uopšte ne znam, znaš, uopšte nisam ja. I znaš, Marinković je čuo, prilazi meni i bam. Ma ja, da, dobijala sam ja tamo, onaj, verbalne sukobe sam imala i uzimali su mi jaknu, ovaj, sprej, pa su mi šarali sprejom jaknu. Ma nema šta mi, onda balone, pozdrav za Ninelu, imala sam tad Ninelu, ovaj, jednu koja, ovaj, kako se zove, me volela i slala mi pakete. Jer su oni tamo bili, sad neću da imenujem, imali su neki koji su imali privilegije, koji su mogli, kao navodno idu kod doktora, a u stvari saznaješ da oni sede kući i gledaju televizor. Znaš, imali su, neki su imali privilegije. Pa nama je pričala Izabela Aljoski da je ona vikendom išla kući. Pa imali su neki, da. Ovaj, sad ne znam, eto, evo, to je ona baš rekla u emisiji. Ovaj, i imali su i slatko i svašta. Mi nismo imali ni slatko, ništa. I ono, kao siroće su mi jednom baš rekla, evo ti ovaj kao voćni jogurt, ono, kao, znaš, ono. I onda kad vidiš da si tamo, a pakete, meni je moja sestra tad slala pakete, ona mi pošalje, moja sestra ne imala dosta novaca. I onda oni meni kažu, sestra tebi neće da pošalje paket. I naravno ja opljujem sestru, opljujem sve, a oni to namerno naprave. Ili su mi slali pakete pa mi nisu nešto dali. Dosta njih su mi se javljali, poslali smo ti, ali ti produkcija nije dala. I onda kad sam dobila te balone, oni su mi pustili u vazduh te balone. Gde su pustili? Pa mislim u nebo. Da. I onda sam ja urnisala, histerisala za te balone. Kao moguće da histeriše za balone. Nije stvar u balonima. Stvar je da je meni neko te balone poslao. O tome se radi. Nebitno. Ako je čačkalica, moja čačkalica. Ja ću da odreagujem i za čačkalicu. Ako treba, to je moje. Ne možeš ti pravo da diraš. Nebitno šta je god. Ali ja sam to gledala. Sad oni su kao, poslala je balone. Pa šta, ti bi bio zadovoljna da ti je poslala 1.000.000 eura. E on, znaš ono. Nepravda, da. Nepravda, razumeš, to ne zna neko da ceni neke male vrednosti. Meni su ti baloni značili zato što sam ja imala tu jednu jedinu podršku. Dok je neko imao te privilegije, ja nisam imala ništa. Znači, meni je sestra poslala neke plastične iz pepka, neke papuče, gde su mi se raspale posle 2 dana. Ja tražim super lepak da mi se zapali. Jer ti znači papuče? Da, sve su one, znaš, Gucci, Armani, svi su one, znaš, ono... Imaju frizera, šminku, sve ono, a ja jadna, razumeš, i to malo što imam, pa mi uzmu, pa mi sprejam, pa mi unište i onda ja, razumeš, skačem, histerišem, branim se i onda kad sam izašla posle parova, to je sve, i tekako sam imala posledice, nisam mogla da dišem. Da. Idemo na sljedeći naslov, a to je ovako. Dozivala produkciju pa molila za pomoć. Molim vas, treba mi psihijatar, očajna je. Da li ti je produkcija omogućila bar te stvari? Ma meni produkcija ništa nije omogućila. Ja kao što sam navela, mi smo trebali da imamo kao neki smeštaj i prevoz. Znači oni kad su mene izbacili, oni su kao mene navodno vodili do nekog smeštaja, pa se tu tražio ključ, pa se zagubio ključ.
Pa ja sam ono prijatelja Lazara, znači poznat za prijatelja Lazara, moj Lazar zna kako je došao onim njegovim Mercedesom, ona raspala krntija, došao pa mene kaže, joj Goksimo, šta nećeš više da me ubališ, to je moj prijatelj koji mene ono spašava, mislim u tom momentu me spasio. Naravno, kako naći bilo koju osobu da ti bude tu u tom trenutku, u pola noći, pola dana svakako je. Samim tim, nadovezat ću se i na sljedeći naslov koji je vezan također za produkciju, pa da se osvrnemo na to izbacivanje. Prijatelj produkciji, bivšoj takmičarki, nije isplaćen honorar, uputila javnu opomenu, hoću svoj novac. Šta se dogodilo te večeri kada si izbačena? Pa, te večeri kad sam izbačena, ja nisam ni znala da neću dobiti honorar, da neće biti isplaćena. Te kasnije su me nazvali kao imaš dovoljno kazne. Ja sam mislila kakve kazne. Mislim, opet, ali, znaš ono kad čuješ, ti si jedina ta koja je pravila show. Da, znaš, ono, propali, već im je propao taj reality, ta sezona je stvarno bila ono monotona i dosadna. Znaš ono kažu, ti si bila mali zvrk, ono kao, ajde da kažemo, dvorska luda u tom momentu. Da. Kako se zove. I, znaš, ono, ispričaš svoju priču, iskoriste te, imala sam i dosta fanova, da kažem, dosta fanova. I na kraju ti ne budeš isplaćen. Ostaviš posao, ostaviš sve, pretrpiš sve to u tu golgotu. To je psihički za mene. Pa psihički i povratiš tu traumu zato što si ti svaki put kad pričaš što ti proživljaš. Evo i sad koliko si imala stresne trenutke i suze, same krenu, a kamo li tamo gdje si sama s svojim mislima da je već dovoljno napeto? Nego oni su mislili, znaš kako, bez oca, bez majke, ko zna šta su oni mislili, razumeš, kako su oni mene gledali, razumeš kakvim životom živim. A oni sad misle, ako nema oca majku, nema sebi da priušti, ne zna šta je kvalitetan život. E pa tu su se zajebali, znaš, oni su mislili da sam ja neka uličarka ili ti ne znam ti ni ja šta, pa su mislili, eto, tako će to da prođe, razumeš, eto, znaš, nema oslonac, nema ko će da je odbrani, ko će da zatraži za nju. U tom momentu stvarno nisam imala. Da je sad, na primjer, moj otac došao da kaže, znaš, ono, ja sam čak i unajmila bila advokata, nego ja, eto, nisam imala dovoljno novaca, pa sam unajmila jednog advokata, ko zna da li je on uopšte bio advokat. Da, pa ti si pokušala na razne način. Možda su me i tu zeznuli, razumiješ. Da, a reci mi, negdje u medijima se piše da si izbačena zato što si vređala produkciju. Vređala, pa mislim, ne znam što ja njima vređanje. Ja sad, na primjer, da ih hoću da ih stvarno uvredim, onda bi ja iznala zaista neke činjenice, ali opet kažu, kad bi ja pričala o tome, znaš, ono, rekli su mi, znaš, jedna je učesnica realitija postala invalidica, ne znam koliko je to tačno. To su ti oni rekli? Pa nisu mi oni rekli, ali, znaš, ono, ima, videla sam i natpise, razumeš, da ima učesnica koja je, znaš, i opet, što ja kažem, nije zdravlje, i nije život vredan tih para. Znaš, neću da se kačem i ko zna s kim i da ja sad nešto iznosim neke stvari. Znaš šta si vidjela, znaš šta si čula, to je dovoljno. Znam šta sam vidjela, znam šta sam čula, tako da jezik za zubima, što kažu, čutanje je bogatstvo, čutanje je zlatno vredno. Tako da bolje da čutim, a oni nek se pokriju, tako da, znaš, ono, ja ću te pare da zaradim, ali oni čast i poštenje nikada neće imati. Da. Samim tim, krenula bi na sljedeću rubriku, a to je Blizazov, i sad bi voljela da pozoveš tu baku da čujemo njenu stranu priče. A sad evo zove me. Molim? E, baba Ruške, di si? E, u kući sam. E, ja u emisiji, pa pričam vezano za oca i za detinjstvo. Pa sad imam izazov da te nazovem da nešto ti ispričaš o mom detinjstvu. Kao mala, kakva sam bila, kakav je moj otac bio, pošto ti znaš, živjela si tu sa nama u zgradi. Pa evo, imaš reč. Samo približi bubici. Kaži nešto, hoćeš da te pitam ili? Pa, šta da ti kažem, ti kao mala si bila stvarno zvrk. Mali zvrk, tako smo te inače zvali. E, pa možemo i da pričam. Dobar dan, baba Ruška. Evo, Gorana je ovdje kod nas u emisiji. Ja sam Miljana sa Hype televizije. I evo, upravo pričamo vezano za njen život i ona mi ispričala celu tragediju šta se dogodilo i rekla je baba Ruška zna sve kakva sam bila, tako da eto mi bismo volili da čujemo vašu stranu priče s obzirom da je ona bila baš mala i dobro je što se ne sviđa nekih stvari, ako me razumete. Da, normalno. Da. Da, šta je ono što vi znate o tog dana kada se dogodila ta tragedija? Pa ja što znam da je Goran ostavio njih u Karavukovu kod babe i dede i otišao je za Hrvatsku. Ovdje je kupio pištolj na crno
Otišao je za Hrvatsku s namerom da ubije ženu i sebe. I kako je otišao tamo, otišao je u taštinu kuću gdje je našao i ubio je taštu i onda je pucao u majku njihovu tri puta i ona je žena pala, ali nije smjela da se pomera. Jer ona je, on je mislio da je ona mrtva, da je on ubio. Međutim, ona je bila živa. I onda je uzeo pištolj sebi na čelo i sebe ubio. Da. A da li vi možda znate razlog zašto je to uradio? Zbog ljubomore. Ljubomore. Jer ona ga je ostavila, a on je bio toliko ljubomoran previše i nije mogao to da podnese da ona njega ostavi. Zbog ljubomore. A isto Gorana nam je ispričala da ste i vi čuli, s obzirom da ste ih čuvali kao, kao male, da ste i vi čuli nekoliko navrata da je bio nasilan prema majici. Jako je bio nasilan i tukao je i maltretirao i deca su i vrištala gore. Oni su iznad mene odmah živjeli. Deca su znala da vrište, Gorana je skakala na njega, grizla ga je, ali on nije obraćao pažnju. Mislim, stvarno ih je maltretirao. To je bilo konstantno, malte ne svaki dan. Da li je neko od vas ili komšije ili što god pokušao da pozove nadležne službe? Jeste, zvali smo policiju, ali on se dotle dok policija dođe. Ovdje kod nas policija dolazi kad sve se završi. On se umeđu vremenu smiri, sve je u redu i nikom ništa. Da. Kakva je Gorana bila kao devojčica? Da li ste vi sad ponosni na to u kakvu ženu izrasla? Jesam. Ponosna sam na nju, šta je proživjela sve, a bila je mali zvrk. Pravi mali zvrk je bila. I sada je. Živahna, nije imala mira, nije imala mesta, ali otac je nju najviše voleo. On je sve za nju bio davao, ali eto, kad popije, onda nije znao ni za sebe i tako ih je imao tretirao i to, ali ovako kad je bio trezan i to, on je za nju život dao. A da li je te večeri on bio pijan? Jeste, jeste. A da li vi smatrate da možda da nije bio u pijanom stanju, da ne bi uradio to što je uradio? Ne bi sigurno. Ne bi sigurno. On je popio i to mu je zvrknulo u glavi. Zato Mari Babi, i on je rešio, otišao je tamo i napravio masakr. Da. A kako ste vi saznali te detalje, šta se dogodilo te večeri? Eto, Gorana nam je ispričala da je rekao da je obezbedio decu, da su to bile neke posljednje reči. Jeste, on je njih obezbedio i tako da njima ništa nije falilo. Oni su mali bili, oni nisu ni znali šta se dešavalo. Dobro, hvala vam puno, Babaruška. Evo, Gorana, još malo da se pozdravi s vama. E, Babaruška, ja samo da kažem, evo, bez obzira na sve, ti znaš koliko puta ja i kad imam prilike dođem kod tebe. Posle koliko godina ja opet, eto, ispoštujem, dođem, vidim, nisam te zaboravila i to je najbitnije. Neka, i meni je jako drago, ti si mi ko moja unuka. Da, i ja sam, i Tamara, oba dve. Ti znaš, ja sam tebi rekla, kad god uvijek mogu da ti pomognem, ja sam tu. Jeste, dušo moje. I hvala ti. Nek si ti meni živa i zdrava sam. Tako je. Ništa, Babaruške, hvala ti, pa se gledamo. Molim, ajde, ljubim te, ajde, volim te. Ajde, čao. Eto, a to je bukvalno pa kao unuka, stvarno. Pa jeste, evo, na primjer, ja, eto, ima ta zgrada u Očacima. Tu smo živjeli, tu je moj otac prodao taj stan. I ja malo odem tamo. I baš i kod Babaruške odem, zna i ona, baš sam skoro bila kod nje. I ona je, drži moje slike na regalu, na ormariću. Baš unuka. I vidi se kako te voli, kako priča o tebi, kao da si rodno je rođenije, stvarno. I tad sam ono pokupila na ulici jednu macu malu, znaš, napali je psi i tad mi je baš na ulici. Ja je rekao, poneću tu mačku u znaku sećanju na oca. I udavili su mi psi i sad ovo je skoro isto, eto, kad već pričamo o realitiju, ne o samom realitiju, nego i o TikToku i da budeš poznat. Eto, ja sam, na primjer, nisam iskoristila, ali sam upotrebila. Eto, kažem, ja, na primjer, da mogu da snimam i snimala sam za TikTok. Isto sam našla na ulici skoro, pre dva mjeseca sam našla mačku. Isto su je napali psi.
i povredili su je. Tako da pozdrav za Loyal Vet ambulantu koji mi pomažu. Znači, operisali su mačku i trebalo je, ne znam, 25.000 dinara da se plati operacija, da ju, pošto je slomljena bila kost. I ja sam tako onako sva uzrujana, pod stresom snimala da li postoji neko udruženje da mi pomogne. Nemam dovoljno prihoda da pomogne mačke. Javila se jedna devojka i pomogla mi je. Pa ima dobrih ljudi. Da, ima dobrih ljudi. Da, ali ja sam njoj rekla, nema slučajno da mi šalješ ništa, dođi lično, da ne bude, znaš, dosta njih iskorišćava to. Tako da, znaš, ali hoću da kažem da može dobro delo da se učini preko društvenih mreža. Tako da, eto. Da. Ono što moram da te pitam je, s obzirom da te prati ta tragedija, šta je ono, zapravo, jedna reč koja može da opiše tvoju prošlost? Jedna reč. Jedna reč da opiše moju prošlost. Kad se vratiš unazad, šta te asocira jedna reč, jedna misao da te vodi kroz život, a da zauvek imaš te? Bog. Božje dete. Da. Eto, to Bog. Jer jednostavno, kažu, kad si s Bogom, onda ti Bog daje baš takve neke teške trenutke. Bog daje najteže trenutke ljudima koje najviše voli, da. Tako ih približava sebi. Da, i ono to je nekako, bez obzira na sve, sve to ima smisla, sve to ide ka nečemu, sve to nešto se namesti, poklope se. I Bog ti nikada neće dati nešto što ne možeš da poneseš na svojim leđima. A ti stvarno tako mala, a nosiš tako velike stvari, svaka ti čast, definitivno Božje dete. Tako da svaka ti čast na tome i hvala ti puno i na ovom pozivu sada. Baka Ruška je divna, evo pozivam ovim putem, sigurno će gledati, tako da i bit će ponosna definitivno na tebe. A ja bih sad najavila sljedeću rubriku, a to je Blitz Quiz. Evo ovako, ovo su smiješna pitanja. U stvari, nas zanima kako će biti tvoj odgovor. Ovako, prvo pitanje, da li je riba ikada žedna? Pa, moj odgovor je, sad ja ne znam, ajde budem, pa ako se umori od plivanja, verovatno jeste. Verovatno, kao što se mi umorimo od života, ponekad pa moramo da zastanemo. Verovatno tako i riba od plivanja, kad se umori mora da popije malo vode, a ne samo da pliva u njoj. Dobro. Sljedeće? Drugo pitanje. Zašto je jaje jajasto? Zašto je jaje jajasto? Prvovatno je taj oblik koji je namenjen za kokošijevo dupe. Ali blizu si? Ne znam, verovatno ima neka logika s tim. I blizu si kaže da bi se uklopilo u kutiju jaja. Pa da. Uklopa se u nešto. Znači, uklopa se nešto, pa oklop samim tim. Dobro, ovo u kutiju jaja. Da li se obrve smatraju dlakama na licu? Da li se... Pa dlakama na licu. Pa na čelu. Čelo jeste lice, pa jeste, da, ajde da kažemo. Dobro, sljedeće. Ako bi na Marsu bilo zemljotresa, kako bi se on zvao? Marsotres. Jeste. Čičing! Čičing! Da, bukvalno. I idemo na posljednju rubriku za večeras, a to je Show Blitz. Tu imaš stop taster. Dobro. I odgovaraš na pitanja sa da i ne. To su brza pitanja, samo da i ne. Ukoliko ne želiš da odgovoriš neko pitanje, pritiskaš stop taster i time završavamo emisiju. Može? Može. Može. Prvo pitanje. Da li je istina da si lažno prijavila nasilje? Nikada. Drugo pitanje. Da li je istina da kriviš sebe za porodičnu tragediju? Ne. Treće pitanje, da li je istina da si pretila produkciji? Pa nije to neka pretnja. Da ili ne? Ne. Da li je istina da si i sada žrtva nasilja? Pa s obzirom u kakvim okolnostima živimo, kao što možemo da vidimo, svi smo mi žrtve. Da ili ne? Pa da. I posljednje pitanje, da li je istina da kriješ da si imala vezu sa Gastazom? Gastaz, nikada ja sa Gastazom nisam bila, ne. Dobro, ne. To je to, odgovorila sam na sva pitanja. Nema tastera? Nema tastera, svaka čast, stvarno svaka čast. Ja ne znam šta da je kažem, ali stvarno svaka čast. Nama se baš nikad nije dogodilo da neko ne pritisne taster. Da, škakljiva pitanja.
Pa ja i na škakljiva pitanja mogu da odgovorim. Sad, meni jedino smeta, znaš, ono, što uvek postoji neko sa strane koji će da promeni odgovor. E, sad, ja bi pritisla više njih nego taj taster. Ako se ničeg ne stidiš i da se stidiš, trebaš reći čega si se stideo, da bih, eto, neko tamo video i znao šta je stid. Ma i prvenstveno da bi ti znala ko si, šta si, znaš svoju istinu i ljudi mogu da ti prihvate ili ne. Pa jeste, da. Što ja kažem, evo, imaš neke devojke koje se pretvaraju da su fine. Ja, na primjer, ja smatram da sam fina, ali u nekim delovima se napravim ono što nisam. Pa dobro, zato što ti imaš taj zaštitni, što kažu, zid ispred sebe i onda prosto samo posebni mogu da prođu tuda. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da postoje na ovom svetu devojke koje imaju OnlyFans, a da su fine? Pa ima i toga. Mislim, ovaj... Jel si ti primjer takve devojke? Pa ja, na primjer, eto, ovaj, kako se zove, primjer. Ja sam se susretala, na primjer, da su, na primjer, branili neko koga nisu trebali da brane, a osuđivali neko koga nisu osuđivali. Ne znam kako da vam to sad objasnim. Da, ali lijepo si pokazala da nju brane, a da mene osuđuju. Lijepo si pokazala, da, da. Znaš, ono, ne mora ništa da znači, ovaj. Ali opet, postoje takvi neki ljudi koji će uvijek da osuđuju, koji će uvijek da vide crno. Uvijek će biti toga. Što ja kažem, imaš beli papir, staviš tačku na papiru, šta vidiš, svako će da kaže crnu tačku, niko neće da kaže da vidi ostatak belog papira. Tako da, kakav ti je život, kakav se ti misli, takav ti je život. Tako da, svi oni koji vide loše ili koji žele da napravi nešto loše i da ocrne, to je njihov takav život. Ja gledam da obojim svoj život i da sve bude slikovito. Koje boje? Pa šarena duga, da bude ovog puta sve šareno i da samo mene sreća prati, da više ništa ono, da me ništa ne spotakne, da mi više nikakva nesreća ne zadesi. Da. Da li želiš da se ostvariš kao majka? Pa želim da se ostvarim kao majka, ali ja opet, baš zbog te situacije, želim prvo da kupim sebi stan. Da ja, kako se zove, da ja budem mirna, da ja znam da sam ja obezbedila deci, detetu nešto. Želim ne da budem, mislim, želim da budem naravno majka. Lako je reći majka. A što zapravo znači majka? E pa zato te to pitam, zato što ti, tvoje iskustvo, tvoje detinjstvo, ti nisi imala detinjstvo. Da li želiš svojoj deci možda da nadomestiš to što ti nisi imala? Naravno, da. Ja želim da budem i tekako majka, i tekakva majka. Ja želim da budem majka za primjer. Da. I želim ono da me dete gleda kao drugaricu, kao neko, da me gleda na poseban način. Znači da ja to primetim, da ja vidim da moje dete vidi da sam ja nešto uradila. Da. I da nauči nešto o tebe. Ja se nadam da će naši gledalci isto dosta toga naučiti kako... Ništa nije toliko crno. Svako ima nešto svoje. Evo, po tebi se nikad ne bi ni rekao da si ti prošla kroz tako neke stvari i da opet imaš osmeh na licu i da... Da. Opet da šalješ u neku šarenu poruku. Opet imaš sutra. Jeste, eto, samo bih se obratila svim devojkama koje su, na primjer, isto imale takvu neku situaciju da ne očajavate i da ne brzate. Budite dobre, iskrene i držite do sebe. Sve će doći na svoje i nemojte da žurite i da... radite nešto što ne bi trebalo da radite. Da. Tako da nemojte da ubrzavate, sve dođe na svoje. U pravo vreme. U pravo vreme. Sada kao žena, koliko si rekla, sada imaš ti 30? Ne, 28. 28, dobro, već pa, zrela žena. Sad nisi više dete, ali kao žena, da li osuđuješ svog oca? Da li ga kriviš? Pa ne osuđujem ga, Bože. Mislim, da li ga osuđujem? Pa osuđujem ga. Mislim, kako je sad da ga ne osuđujem? Šta je napravio? Naravno da ga osuđujem, ali opet nekako ga branim. Baš zbog toga, mislim, branim ga. Ne znam kako da ti objasnim to šta znači branim ga. Da ne zvuči loše. Da ne zvuči loše, opet naravno da treba da bude osuda. Nije trebao to da uradi. Ali opet, znaš ono, ko zna šta je njemu bilo? Da. E pa to je ta borba između te male devojčice i odrasle žene. Da. Zato sam ti i postavila to pitanje. Baš me zanimalo šta će da prevagne. Pa i jedno i drugo. I osuđujem ga i branim ga. Kao i što treba i jedna ćerka. Opet je to moj otac bez obzira na sve. Da.
Hvala ti puno što si izdvojila vreme i bila naša gošća. Hvala vama. I također i u ime Hype televizije ti se zahvaljujemo i nadamo se da se ponovo vidimo možda u nekom lepšem maniru ili tako lepše teme da budu. Apsolutno, sad je ovo došlo kod nas i ja očekujem sad stvarno da nam dođeš i češće, jer stvarno je zadovoljstvo pričati sa tobom i zadovoljstvo sedeti sa nekim koji ima toliki teret, a tako je pozitivna nasmijena i definitivno primjer o svim mladim ljudima da možeš da radiš i u meseri i u giros i sve to i da budeš prelepa i da imaš ovakav stav i da budeš vaspitana bez obzira na prošlost jer svako polazi od sebe. Tebi svaka čast što si generalno zadržala ne samo prirodni izgled nego i stav i vaspitanje, definitivno svaka čast. A kad se ovako zaveže, kad hvali nekako pa se zaveže. Da, što ja kad nemojte da me hvalite. Znaš, nekad. Dobro, hvala. Hvala ti puno. A sve naše gledalce koji slučajno nisu ispratili večerašnju emisiju, uvijek je možete pogledati na YouTube kanalu Hype TV. Također pratimo se na svim socijalnim platformama Facebook, Instagram, TikTok i Tric. Također moramo da se zahvalimo prijateljima naše emisije Voda Divna koja nas osvežavala sve vreme u emisiji. I ne zaboravite da pratite portal Hype TV RS, najusluzivnije vesti. Obavezno pratite i YouTube kanal Hype TV BiH i vidimo sljedeće petka u isto vrijeme. Ostanite uz nas.